Karikatura označava zaoštreno preterani prikaz društvenih, političkih, često i privatnih ljudskih tema. Preterano naglašavanje u ovom smislu neretko ima zadatak da provocira, podsmeva se ili optužuje. Premda ovaj stil umetničkog izražavanja postoji još od 18. veka, tokom 20. veka dostiže svoj vrhunac. Nažalost, ulaskom u novi 21. vek, karikatura biva gurnuta pod tepih i upravo zato je Konstantin Grosu odlučio da u Zrenjaninu u prostorijama Digeneta organizuje trodnevnu koloniju karikature. Mi smo dobili ideju da napravimo prvu ozbiljniju koloniju u Srbiji, pošto postoji jedna u okviru Sremčevih dana u Velimiru, ali ovo je sasvim nešto drugo. Mi smo juče počeli i sutra završamo. Došli smo da radimo karikaturu i da pokažemo da je karikatura još uvek na ceni, da još uvek postoje majstori koji se tako izražavaju, a inače karikatura je jedna teška likovna disciplina i bave se samo hrabri ljudi tom karikaturom. Inače, kod nas je u posljednje vreme trend da što manje prostora dobijamo. Svi smo imali da bili saradnici, dosta časopisa i novina, retko ko sad još je ostao da uhlebljen i samo uopšte u Srbiji nekoliko karikaturista živi od karikature. Mi smo manje više, vidite, po godinama već svi odradili, prošli čak i zenit svoj, ali hoćemo da time pokušamo da ostavimo mlađima, ima tu među nama i prosvetara, ili se bave decom škola crtanja, karikature, ilustracije i tako. Tako da hoćemo da afirmišemo karikaturu, da afirmišemo ovaj grad i čak i ovaj prostor koji je predivan, bolje nismo mogli dobiti. Ova prva, odnosno nulta kolonija karikature, kako je organizatori u šali zovu, okupila je zaista svetsku elitu iz sveta karikature. Mnogi su prevalili ozbiljan put, ne bili prisustvovali ovom okupljanju. Tako je i Miroslav Alašević iz Celja bez trunke razmišljanja spakovao kofere i krenuo put Zrenjanina. Odazvao sam se rade volje, jer to je lek, to je za našu dušu. Evo, mene se sad svi čude, ja sam dosta star, ali mene to drži, da ne osjećam te godine. I ja mnogo putujem, sad sam bio u Zagrebu, sad ću da idem u druge države, makar do Koreje ako treba. Cenim u Srbiji da je toliko velika organizacija tih druženja. Premda je žalosno u ovoj demokraciji da se karikatura na stranu odbacila, gurnula u čoše, a u Srbiji i u Hrvatskoj još ima. Slovenija totalno, nijedne karikature nemaš i ne možeš te da je objaviš. Karikatura je često provokativna u smislu da gađa tačno u metu i bez ikakvog uvijanja jasno i precizno otkriva stav autora ili društva, a to često nosi i ogroman rizik po život. To je malo čudna situacija, recimo sa Danskom, gde je Kurt Westergaard pre 10 godina nacrtao čuvenu karikaturu proroka Muhameda. On je dobio fatvu od muslimana i osuđen da bude pogubljen. Takođe i u Francuskoj, gde je masakr u listu Charlie Hebdoa, na neki čudan način se desila neka negativna reklama, ali i to je neka reklama. Tako da, evo, kad sam spomenuo Kurta Westergaarda, ja sam ga sreo, bio sam pre nekoliko nedelja Danskoj, u Viborgu, gost tamo jednog festivala. Došao je i on obučen u crvene pantalone, iako ima 80 godina. U prvom trenutku sam onako bio malo začuđen, tako da je malo rokerski obučen, a onda sam shvatio da u stvari njega čuvaju 6-7 bodyguarda. Su bili u toj prostoriji, 4 unutra, 2-3 napolju, koji ga non stop čuvaju, jeli. Plantu Francuz isto, koji je karikaturista Le Monde, ali koji nije direktno bio u Charlie Hebdo, ali i on je osuđen ozbiljnim nekim pretnjama i čuo sam od direktorke njegovog centra da on ima 3 stana u kojima
boravi i ne zna se uopšte kad će biti gde. Dom karikature jesu novine, a smisao ovog načina izražavanja se gubi jer sve manje ima štampe. Organizovanje ovakvih kolonija jedan je od načina na koji se karikaturisti bore da se njihov glas i dalje čuje.